E, dobro, nastavljamo dalje. 18 časova, 44 minuta, sponsor Toču vremena, namešta i Matis, oseti razliku. Mnogo lepa atmosfera danas, jel da? Rođendanska, ljubavna, srećna. Peđi smo čestitali rođendan, još i Jedare da ga pozdravimo. I sve nekako danas blista, ne znam šta je ovo. Da li je to ona tema? Da li je situacija u oku posmatrača sada ili pitam se, ali nema veze, da. Ostavit ćemo šta to, kaže oko posmatrača? Dobro, nema veze, imamo sad ovaj bitnije teme. Stigla nam je napokon, nakon koliko beše godina je prošlo. Nije bitno što nje nije bilo toliko dugo u studiju jer smo njene pesme nesebično emitovali, a ona je žena koja kaže poljubi pa idi, stigla nam je Zorica, tačnije Suzi, ne uništiva, pa dobro, imamo mi mene pred... Suzi, dobrodošla! Dobro, če bolje vas našla. A, šta ima novo što te nema dugo kod nas? Ha, nisam joj bila dugo, nije dugo, baš od prošle godine me nema kod vas. Je godinu dana? Onda meni nešto sve dugačko bez tebe. Ne, nego sam ja prvo krenula u reklamu, pa sam stala, pa sam krenula, pa sam stala. Evo sada, ako Bog da, krećemo onako u fulu. Da, mada se nije ni primetilo da si stala, s obzirom da je kod nas na SMS-u, kada kreće ova žurka, ovaj, poznata od 20 časova, pesma Poljubi pa idi je jedna od onih koje dominiraju radio talasima. Pa nisam pravila tu neku pauzu ovaj snimanja. Ja sam već 2020. izdala kompletan album, onda 2014. radila single pesmu za najavu novog albuma, ali tako je to stalo. Tako da sam ja uvek nešto snimala i radila, se završila kompletan album, već ima godinu dana i evo sad polako krećemo. Poljubi pa idi jedna pesma sa novog albuma koja je kod tebe ovde prošla super. Da, zaista, zaista. Onako baš se posebno izdvojilo, ne kažem da su druge možda lošije, ali ovako ovaj, baš pije vodu što se naših slušalaca tiče. A oni su onako specifično emotivni, onda to poljubi pa idi, pa a baš onako bije, znaš. Par puta su te sa Stojem pomešali, znaš. Vezano za tu pesmu, da, to mi je ovako baš bilo ovako specifično. Kao možda Stoje poljubi pa idi, pa rekao nije, to je Suzi. Ali ima taj, tu notu, te energije, znaš, one borbene onako. Da, pa da, ima ovaj, energije, a ja sam tu pesmu htjela odbiti, nisam je htjela snimati. Nije mi nešto u startu bilo dobro. Eto, vidiš, nevjerojatno. Jako je Braja meni tu poslao među prvima za snimanje. Tako da, eto, pesma radio Dragan Bravić Braja, Poljubi pa idi, Dejan Abadić aranžmane, pa ćemo vidjeti šta će da se desi u narednom periodu. Da, inače, kaži mi ovih novih pesama koje sada pominjemo. Da, to sam sad htjela. Da, vezano za CD, prepostavljamo se htjela. Da li će bude neki lako, tipa matična kuća ko što svi imaju, pa nemam pojma, ili ćeš ovako autentično, svojstveno tebi, samo za ovaj, sebično, za sebe da čuvaš. Pesme? Da, da. Pa neću čuvati za sebe, rekla sam da sam napravila ovaj pesme za kompletan album. Da, ali ko će da izda? Ali neću, nisam još ovaj, u pregovorima sa izdavanju, ali to ne znači da trebam da pauziram, znači krećem u reklamu. Tako da sam ja, ovaj, prethodna dva povratnička, moj prvi album Neuništivu i album O tebe jača sam izdala kompletne pesme, pa sam negdje i pogrešila. Pazi, dosta pesama ima koje su vrhunske i koje nisu stigle da se reklamiraju. I onda je meni to jako krivo, zato što nemaš, ne može stvarno se izreklamira 8-9 pesama. Može, znaš, tako da ću... Da, mada smo ovaj, baš pričali već nekoliko nedelja o tome, baš da pevači se nekako vraćaju tim albumima. Prosto nije više samo varijante, si ti primetio da je kisto, da nije samo kao single pa nešto, nego se baš onako za nešto da, u jednom momentu, u jednom momentu nekako, svi su išli da, tu sondu kao single 2, single 2, međutim u zadnje vreme zaista svi ovo iznenađuju. To je onako zanimljivo baš ovaj, i nekako deluje mi hrabro. Da, verovatno da se to dešava ovaj, upravo to što je ona rekla, znaš, da ne stignu verovatno sve pesme na red, jer obično se tu izdvoji nekoliko pesama koje onako budu, znaš, bum, a ostale možda, iako nisu manje kvalitetne, vidiš, prosto nekako znaš. E, ali pazi i ovo Suzi sad što kaže, nekad čovjek uopšte ne očekuje koja će, znaš, neko tipuje na jednu drugu pa pesmu, da, a izvoji treća, da, za malo i da odbiješ Poljubi pa idi, kao što si rekla, a ona je u principu izdominirala to. Ne, kada sam ja pregovarala sa Brajom o radu na mom albumu, Braj meni rekao da je on radi autorske pesme, i ja sam se negde pronalazila, pre toga sam pevala neke pesme gde ja negde dominiram, O tebe jača sam neuništiva, ja sad vođena tim očekujem neku pesmu gde ja negde dominiram, i onda kada mi došla Poljubi pa idi,
u tom nekom malo neke emocije, ja sam rekla pa jedno ovo pesma nije za mene. Tako da u principu da, sad na ovom albumu imam i pesme koje su u vidu ljubavno-emotivne, gde ja stvarno sam otpevala i Ima dana za Megdana, tu baladnu i Poljubi pa idima, još pesama koje ovaj su, tako da su mi stilski sad promenili totalno. Ima tu pesama koje su Stara ja, Nema šanse, ne znam, Lažne i tako dalje, ali kažem da stvarno ovaj, što se tiče koleginica, ja mogu da kažem da su sve i ovaj, sad izdaju albume, ali to su pevači pretežno koji su već godinama na sceni, koji imaju singlove, 5-6 singlova, pa dodaju 3 pa izdaju album. Ja sam jedini pevač koji je radio ceo album i odmah izdavao, tako da, da to meni je baš onako, mislim da nema ovaj, ja sam išla tom logikom da nekako mi je ozbiljno kada izdaš album, delo je nekako ozbiljno da se baviš nekako ovim poslom, nekako glupo kao ja, izdaću jednu pa da opipam teren kako to funkcioniše pa ću na jednom drugu. Meni je nekako bilo ozbiljno i sa nekim ovaj, mojim godinama i povratkom da to bude nešto ozbiljno kada ti album izdaš. Ali vidim da je sada to, ovaj, da sada stvarno ne može u masi pesama izreklamirati se 9 pesama jedan put, ja uvek trpi neka. Da, ali da znaš da ima ljudi koji su išli na takav vid reklame. A živa istina. Da. Znači 8-9 pesama i baš sve ove reklamiraju. Dešava se, nekad ne prođe ni jedna, nekad prođe da. Tri, da. Nekad, da. Ali uvek negde u optimumu jedno, dve se izdvoje. A dobro, to kod tebe, Suzi, nije problem, ti uvek nešto uvodeš, to je publika to tako oceni, tako da ovaj, kod tebe nema sumnje za tako nešto. A kad smo kod publike, ono što bi sad svi pitali, najrealnije, oni ljudi koji vole da prate tvoje nastupe, gde si, gde ti ima, znam da si često u putu, često si region, često si Srbija, pa si onda opet dijaspora, gde ti ima najviše? Joj, mene najviše ima van Srbije, ja sam sad baš sam tužna, ovaj, nešto su me pitali, prošli put sam nešto nabrajala u zadnjih 3-4 godine, da sam možda imala 2-3 nastupa u Srbiji. Pretežno sam tamo Slovenija, Hrvatska, Austrija, Švajcarska i ti delovi, tako da, ali sad da zadnjih nekih par meseci sam se baš onako povukla, ne nastupam, zato što eto, radim taj završnicu albuma, radim spotove i tako da, očem da me malo nema, pošto meni je bilo ovaj, u izdavaštvu. Ali ovaj, u Srbiji sam planiram, ako Bog da, da ove godine počnem iz Srbije tu moju dragocenu, te nastupe moje odavde. Kada kažemo Srbija, negde je Beograd najveće tržište, realno, da li će Beograd imati ovaj, neku priliku što se tiče ovih naših poznatih kafana, klubova, sad mu to dođe na isto, tako da... Ovaj, ne, da pregovaram, volao bih da jedan dan u nedelji bude Beograd, ali ja moram da kažem da sam ja 22 godine na sceni, a svoje 13. godine pevam i najviše sam pevala u Beogradu. Tako da sam se valjda smučila njima. Da, ne, to je vam po... Čak pituju što te dugo nema. Znaš, negde ovde ljudi brzo idu te smene generacije, spravala Anče to. Znaš, ono, ovde neka generala, onda dođu novi pa kažu nisam još čuo Suzi, nisam gledao, nisam video ovaj, gde peva, a ovi kažu mi smo slušali kad smo bili klinci. Brzo to nekako sve prolazi. A ti si nekako dužna kao umetnik da ispratiš sve te generacije i da im svima priuštiš tu. Ja sam tu neka srednja generacija, pa ja sam 90-ih kratala u estradu, kad je 90-ih bilo opasno je biti pevač 90-ih. Mislim, kada pogledamo čude 90-te, da. E, tad sam ja bio mali i slušao tebe. Da. Da. Ovaj, ali sam ja ovaj, bukvalno ovaj, 93. izdala moj prvi album koji se zvao Đavolica. Sa neki čudni album i nazivi. I ja sam onda sa nekih 13-14 godina izdala, pa s 15, onda to meni, ja sam bila dete još uvek. I negde sam ja, mene je to negde i neka ta vremena koja su bila iza nas. Ovaj, neko koje nisam mogla tu negde, nisam, emotivna sam bila, nisam nešto mogla sada opet raditi albume, pevati, dosta je nekih tragedija bilo. I tako da sam se povukla, sam radila i tada sa svojim bendom, naravno, svih godina, ali sam eto, 2009. došla na ideju, nije došla na ideju, nego mnogi su ljudi bili, ajde molim te, vrati se na scenu, tako da je povratnička album Neuništive. Ja se nisam nadala će tako brzo nešto da Neuništiva napravi neku moju povratku. Ja imam osjećaj kod nisam ni odlazila. Ali znaš šta se dešava kod mnogih, ovaj, evo, baš to provaljamo u zadnje vreme, svako ko izađe s novim materijalom i kako forsira recimo nov materijal,
nekako na neki specifičan način povuče sve te stare, mislim, uslovno stare. Jeste. I ispravalo. Da. I onda i te stare mnogo više žive nego onda. To je prosto, tako da pretpostavljam da će to da bude i sa tobom. Da, mnogo mi se dešava da čuje neko, kao ovo neka nova pesma, ne kao ovo staro 2-3 godine, nemoj da pričaš. Upravo se dešava to. Da. Čak da. I sa nekim, mislim, velikim imenima. Najspecifičnijim je recimo za Megamix band, znači oni su u potpunosti povukli sve ovaj nove sa ovom promocijom ove najnovije pesme koje zove Možda me život promeni. Ali, Suzi, kaži mi samo, pomenula si spotove, ko je radio i kakvi ćeš još da radiš? Pa sad ću se raditi, radit će samo dva ovaj spota, će raditi Dejan Milićević. Deki Milićević će ekranizovati skoro ceo album. Ali će raditi, ja volim da tu eksperimentišem, dosta ljudi na moj album radi, tako da je uvek moj album po 3-4 kompozitora, 5-6 aranžera, tako da ja volim da to... Ogromnu ekipu imaš, to uopšte nije mali projekat kada uđeš u sve to, to verovatno košta i vremena, i financija, i živaca, i nespavanja. Pretežno košta nas koji samo spevamo, šalim se. Ja sam neko ko stvarno nema me u nekim tabloidnim novinama, nema me u nekim, nekako nisam pevač koji će se probijati negde takvim nekim, tim nekim putima. Ja samo pevam i ja samo eto tako reklamiram to i tako da u principu ja poštujem sve ljude, svi nešto se reklamiraju, svi neke, ne znam, ja to ne mogu. Misliš ono, kako bi to rekli, tabloidno, pa postoje ljudi koji vole da budu skandal majstori da bi privukli određenu pažnju. Ne samo skandal majstori. I za tebe, evo, pogledaj, 20 godina radiš i funkcionišeš, nema nikakva negativna vest, loša konotacija, trač, afera, što je super. Ali ima jedna logična priča koja je, meni je sada smešno, ali ću reći podeliti s vašim slušalacima i divnim ljudima. Ja sam 90. godina kada sam pevala i tad je bilo 1000 splavova. Tad smo mi išli sa splava na splava, dolazilo se kući rano izutra, to je bilo milijardu nekih žestokih momaka s one strane, s one strane. Ja sam bukvalno se družila sa svima njima i sad u jednom momentu sad sam rekla, negde sam u društvu rekla, nisam tabloidna ličnost, a jedna koleginica moja rekla da ne spominjem ime, dobro Suzi, nemoj da se foliraš, da je skandal posle 90. neke godine, ti da bi silazila s naslovnih. Ovo je sjajno što sam čuo, ja prvi put čujem, zaista je ovako specifično, da je skandal postao. Kako tada doći do izražaja, nevjerovatno. A ukoliko će znam prvi skandal. Suzi, koji su naredni planovi, ja bih malo više prepustio tvojim pesmama da svedoče sve ovo što mi pričamo. Da. Pa da bi postigli sve, samo još to pitanje, pa te nećemo više zadržavati. Dakle, koji su planovi za dalje? Dakle, traži se matična kuća, kompletno izdavanje CD-a, šta dalje? Moje je prvo da se krene u reklamu sa mojim pesmama, polako ćemo pustati spotove, vidjet ćemo kako se kotira sve, album se može izdati na kraju godine, po meni to nije neki prioritet sad izdati album, ja svih 9 pesama imam za album. Biće tu iznenađenja, jednu će pesmu na albumu raditi jedan naš kolega, jedan veliko ime na estradi, tako da to ostaje tajna, neću ga otkrivati. Tako da jedan moj dragi kolega koji je jako popularan na mom albumu će imati zastupljenu svoju pesmu, eto i njega sam htjela na svom albumu. Dakle, bit će to puno iznenađenja, nije to samo... Jeste. Možda će biti neki duet do kraja godine. To će biti sjajan povod da se vrlo ubrzo opet vidimo ovdje, s obzirom da je to puno stvari i vjerovatno će mnoge pesme da, kao i Poljubi pa idi i ove sve koje su bile do sada, promovisane, biti tražene, onda ćeš samim tim biti tražena i ti kod nas u emisijama. Nadam se ti neće biti problem da odvojiš svoje vreme, 10-15 minuta, da se družiš sa slušalcima pod jedan, ali i sa nama u studiju. Meni je čast da budem ovdje sa vama. Vi ste predivni. Ja nisam neko ko sada očekuje premnogo, ali dosta mi jedan hitčin, pa tako da bude solidan, tako da meni, ja sam uvijek skromna bila, tako da, a nadam se da sad sa ovim albumom da ćemo preslušati neke nove, neke stare pesme koje su ostale ne... Naravno. Tako da, eto, ništa, ja kažem kako Bog kaže, tako da, eto, i krećem u reklamu. Odlično, a dve pesme koje ćemo danas čuti, šta ti preporučuješ?
Jo, ja ću da preporučim moju pesmu koju gde ja negde gde on moj ovako meni srcu leži, to je pesma Nema šanse. Dobro. I preporučiću pesmenu ljubi, jako, to će slušalci čuti jednu ljubavnu koja se zove Lažno. Dobro. Te pesme slušamo i, ali eto, pojede nas vreme, 19.00, sponsor Točak vremena, nameštaj Matis, razlika je u kvalitetu. Darko Veljević je čovjek čiji se glas daleko čuje i kad ne radi na radio, to je nevjerojatno, da. Suzi, hvala ti puno na izglednom vremenu, hvala ti što si bila. I vidimo se uskoro. I zdravlje od Boga, vrlo uskoro se ponovo vidimo. Da. Naravno da će Bog. Reklamice, pesmice i nastavljamo dalje. Družimo se do 20 časova u emisiji Otvorena vrata.